Karate klub Goša trenira na više mesta, pošto mi imamo i te neke seoske male klubske organizacije, a u Palanci okupljamo takmičare u krugu, odnosno na terenu obrazovnog centra Žikica Damjanović. To je, eto, slučajno smo došli tamo, jedan izvanredan prostor, fino za vežbanje, prijatno, treninzi se održavaju od 17 uveče, popodne u stvari, i ono što je dobro u svemu tome jeste da se članstvo polako okuplja. Postoji tu verovatno još uvek bojazan i kod roditelja i kod takmičara od ove prethodne situacije sa virusom, ali svakog dana imamo sve više vežbača, vraćaju se i nadam se da ćemo za najkraće moguće vreme da se vratimo u potpuno normalnu situaciju kad su u pitanju treninzija i takmičarski period koji nam predstoji. Da li znate nešto, s obzirom da još uvek se ne zna kada će početi takmičenja, da li vi imate neke informacije i šta je ono što vi očekujete za naredni period? Ja sam juče primio mail iz Karate Federacije Srbije, gospodina Pipera, i još uvek sa sigurnošću ne mogu da tvrde. Od prilike, koliko sam ja razumeo iz onoga što je napisano, da će negde sa početkom juna da krene polako popuštanje, naravno uz primjenu svih ovih zaštitnih mera, krenuće se u neku vrstu takmičarskih postupaka. Sad, da li će to biti prava takmičanja, pošto je karate specifičan po tome da ima puno takmičara, ima po 500 do 1000 takmičara na jednom turniru, ili će to biti nešto što je vezano samo za reprezentaciju. Znači, ono što sigurno znam jeste da će se kampovi organizovati, da će se, znači, te neke aktivnosti saveza prve i naravno u skladu sa odlukama vlade, pošto tu još uvek, koliko sam ja razumeo, nije postignut konsenzus kad će to tačno da se desi, ali otprilike da je to negde u junu. Specifično je to i da vi dosta takmičenja održavate u zatvorenom prostoru. Da li se očekuje da se sada to promeni, da bude otvoren prostor, i šta vas očekuje kada je u pitanju letnja sezona, a vaši treninzi? Da li će sve vreme biti na otvorenom prostoru? Ja ću se truditi da zbog samog ambijenta i zbog opuštenosti svojih takmičara održim veći deo treninga, znači trenirat ćemo, neće biti pauze ovog leta, pošto smo već imali veliku pauzu, da održim što veći broj ovih treninga na otvorenom prostoru. E sad, mi imamo naravno te sale koje koristimo u Radmili Šišković i u školi Ivan Vukjer. Ja nisam kontaktirao direktora još uvek da čujem njihov stav koliko je moguće da se te sale sada koriste, zbog činjenice da i učenici ne pohađaju nastavu i da tu nema nikoga praktično od dece. U budućim danima ćemo se čuti, vidjet ćemo, pa ćemo onda da donesemo odluku da li ćemo neki od treninga, kada recimo loše vreme, da održimo i u zatvorenom prostoru.